U današnjem videu, po uzoru na moje stare videe, snimamo sređivanje sobe, tako da neka nam je sa sređom. Ćao ljudi, kako ste? Da malo lampu dobarim. Danas snimamo vlog kako sređujem svoju sobu, zato što je ona u haosu i znam da volite da gledate kada spremam stvari, tako da odlučila sam da upalim moj vlog. Ranije sam to snimala, ostavit ću ovdje negdje ako pronađem i znam da ste voljeli, nadam se da se vaše želje nisu promijenili interesovanja. Uglavnom, krećemo. Pre nego što krenemo, moram da vam kažem jednu stvar i nadam se da će vas to motivisati da vam soba uvek bude sređena, uredna i čista. Mnogo je lako srediti sobu i to sam uvidjela kada sam krenula da živim sama. I bukvalno ovo sređivanje sobe mi nekad bilo strašno i to sam toliko mrzala. Ali kad sam se preselila i kad sam krenula da živim sama i kad sam videla da ima i kupatilo, i kuhinja, i spavaća soba, i dnevna soba, sve je na tebi, onda sam ukapirala koliko je zapravo lako sređivati sobu. Tako da ako živite sa roditeljima i mrzi vas da sredite sobu, nemojte, jer vas tek čekaju obaveze i verujte mi, to je ništa naspram onoga kada budete morali sami da sređujete sve, tako da meni je ovo super pada, ja sam presrećna, ne moram da slažem cijel stan kao što je to obično slučaj, jer imamo samo sobu. Ja kad se dešim, ali dobro, nebitno. Ček da napravim plan. Imam neku garderobu koja je svuda po sobi i nju hoću da ubacim u ormar. Međutim, problem s ormarom je što nema mesta. Kao što vidite, sve ispada odatle i ovi su puni. Ovo ćemo pomerimo. Tako da ja moram sada neke stvari koje više ne želim da nosim, koje su stare, da sklonim i stavim ili na mesto ili kao se to kaže grupu za donaciju ili za bacanje ako nešto pocepano i baš staro. Tako da sad ćemo da prođemo kroz sve ovo i da sortiramo šta valja, šta ne valja. Ove pantalone su zapravo predobre, ne znam što sam bila upakovana, taman sam XS-u. Jo, ljudi, kad bi našla u ovim potpisama neki novčanik sa nekim izgubljenim parama, ja bih bila najsrećnija na svijetu. Joj, sjećam se kad sam ovo dobila na summitu. Tako je vrijeme došlo da čovjek mora da napravi pauzu, tako da jedemo voće i onda nastavljamo. I nakon voćne pauze, ovaj deo sam završila, bukvalno sad sam toliko energije dobila od ovog voća da sve mogu. I ovdje sam odvojila sve. U ovoj fioci nema šta nema, ali najzanimljivije što imam da vam pokažem jeste iPhone 4S. Znači, ovo mi je najlepši iPhone telefon. Ne znam što, ali toliko mi je nekako lijep i elegantan. I petica je lepa isto. Tu imam bukvalno milijardu nekih gluposti, da bi sam se sjetila da uzmem ove vitamine sada. Ovo su kao sve nekorišćene, dodao sam im za neki giveaway. Vidite, bukvalno ovo nekorišćeno. Možda neko vam bude koristio. Pa dobro, onda ovdje u principu nema ništa više da se baci. Ali sad ja ove kutije ne mogu opet uglaviti unutra. Ovdje su mi neke društvene igre koje sam igrala kad sam bila mala. Pretežno one igre su se čoveče i karte i ovo je Uno. Zapravo imala sam ovaj Barbie Uno. Ne mogu vam objasniti koliko sam ga obožavala. I ove male karte. Predivne su. Gotovo je sređivanje ormara, sada ću da pređem na sto, mada ja stvarno nemam puno stvari na stolu, tako da to će treba minut. Torbu da kačimo ovdje. Tako. Ovo da sklonimo sa kreveta. Jer ćemo da sredimo krevet. Ali to ćemo na kraju, jer sam ja popodne dremala. Tako da zato i ovdje ćeba nije posteljina. A kasnije ćemo da, kad sve usisamo i to, da stavimo i čaršav i sve da bude spremno za spavanje. A sad, ovih punjača imam ovdje za prodaju. Znači, strašno. Ove je od lampe koju ne palim, tako da bukvalno ću da ga savijem i stavim ovdje. Od telefona, on će mi, jo, pa mi sad treba, telefon mi ima 2%. Imamo od sata, imamo od iPada, imamo od kamere, laptop mi se puni i to je to. Sad ću da obrišem pršinu.
koju sam dobila od Isidore za novu godinu. Možda ste videli kad sam otvarala poklone. I ona se toliko linja da ja sad kad sam usisavala sve bilo crveno od nje. Inače, pošto ja kad nosim pidžame uveče, uvek ispod obučem kratke rukave ako mi bude vrućina da skinem pidžamu i slično. I sad ću vam pokažem kako izgleda majica u kojoj sam spavala sinoć. U stvari, ne znam da vi to vidite. Ali skroz se ovo skinulo od pidžame. Prelepa je, premekana je. Evo, bukvalno, samo što sam takla imam ovo. Ali, baš se li. Usisivač je crven, bukvalno, kao i moja posteljina. Mada ona nije toliko strašna koliko je strašna ova majica. Slagna tortu, sveća je upaljena. Uglavnom, meni se strazila baterija, tradicija na kraju svakog mog videa, tako da ona ide na punjenje. Hvala vam puno što ste gledali do kraja, a mi se vidimo i čujemo uskoro u novom klipu. Ćao!